Šalom svima i dobrodošli u moj novi video. Ovo je opet neki vlog, snimam ga s svojom sestrom, upoznat ćete i Taru i mog rođaka Lukasa. Idemo uglavnom u Bore, roštiljat ćemo i družit ćemo se malo i to je to. A? Matija će me zadavati, uzela sam slučajno njenu jaknu mjesto svoje. Dobro, ali neće se noćno. Pravim ti je skup 5 eura, brat. Nemo ružanje 5 eura košta. Da ćemo hranolke uzeti. Prenoke, mogu smakiti. Šta bi pili, recite mi? Šta vas no, se pili? Tu su. Eee... Baš majsti od brate, kad su mi nožderima, treba ću to probaviti. Uzmi kolu. I sprite. Ja, sam duša dijetu što ne. A kako dijetu? Šalim se. Ovo ovaj put. Ajmo ovaj put. Uzmi ovo šumsko voće. Ja isto mislim. No, dobro, je, ajde, uzmite šumsko voće. Može. Vidi mi noge, izgledam ko patuljak. Ja, na nekuca. Ja. Nije to ništa bolje. Jel ti izgola inače? Da. Seksi! Vi se gubite totalko. Ne gubimo se u drnivstvu. Ne gubimo se u drnivstvu. Pa zato se i gubite. Znači, ako se mi gubimo, ti sve će izgubiti. Ona je crna, si. Ona je crna. Eno je, ta je bila. Ispod zemlja. Tara je bila, eno, gore. Čvoka. Tara uvijek čvoka. Ma šta si skoro? Daj, kiko. Kome si ti dala hranu? Ko mama mater kupi kil kruva i pojede pola do kući. Stvarno je ružno vrijeme. Kad gledamo, kad gledamo iđi dobički ja. Bok toki. Čujemo li se? Evo za grudele! Mamo ukrast. To je u kojem si ti filmu? Logorsko. Pa zove te i se. Diš bez njega. Rožnić! Kaže mi, dovolj mi prikolicu ako trinu. Ženske priče o autima, to je tako čudno. Za čut. Mi smo mi ženske. Let's go! Nismo da čuli. Hello! Hello! Eee, baba! Bravo! Uglavnom, ljudi, bili smo u dućanu, kupili smo ove marshmallowe da možemo to peći. Uzeli smo ovaj iced tea i uzeli smo 4 kitice. Uzeli smo ovaj iced tea i uzeli smo 4 kitice. Koliko će špancete, tali? Bok? Gula. Prije 10 godina sam ih gulila, sad nek neko drugi guli. Jedan. Dva, tri, četiri, evo ovako. Edi, ponesi ovo. Ne, ne, to da vidi. To je to. Vidimo se u kući. Idemo u kuću, sad ćemo vidjeti što to naše Tara i Taša spremaju. Samo to? Da. Sad ćemo ja i Tara ove marshmallowe otvoriti i stavit ćemo ih na ražnjiće. I onda poslije toga ćemo ih staviti u ovu vrićicu da ih sačuvamo da nam se ne unište ili nešto potrgaju i tako dalje. Ovo je vrićica, onaj, evo ga. Yay!
tu drniš? Šta, Mila, šta radi? Aj, nokat ćeš. A ti imaš veće nokte, to je ovo. Stanko, znači na deblje protiče, e tako. Dobro je, daj mi razlijeći. Marinirat odmah ili? Ne, to doma sve ćemo napraviti. Pa Ovo posebno ćemo vrećicu staviti. Hoćemo. Ajmo, ajmo. Hoćemo. Da, čekaj, čekaj. Da, bravo. Stavi u moju. Kako ide iz početka ono? Kom tanzen. Ich will. Kom trinken. Ich will nicht. Zaboravili smo. Ćao. Baba nam donila pancetu, zaboravili smo pancetu. Sad kad smo sve to napravili, vidjeli ste sami sve. Cijeli proces čišćenja i rađenja ražnjica i tako dalje. Sad idemo po Lukasa. On bi trebao donijeti hrenovke, kečap, majonezu i fulju aku u kojem slučaju ima. I uglavnom to bi bilo to. Tada će da ni one za peć, kako se to zove, gradele. Tako da. This is my idea. Naravno. Tvo kamenja ponio. Nije to, za oko vatre. Tamo ima kamenja, ali. Riba i drasku. Ljudi, ako ja neću misliti na sve, neće niko. Misliš mi? Misliš ja. Bože, oprosti. Bože, oprosti. Nego što ću raditi? Nego što ću raditi? Čekaj, mora naći. Isti normalno, kamenja kupiti. Mora naći jedan veliki. Pa ko će oko vatre? Pazi, pašćeš. Oj, male. Ti nisi normalna. Šta je ovo, Tali? Spremna za istraživanja. Uvijek. Jesi umrla? Umar, ne nosi dva ražnjića. Šta pa nam treba da odam s kamenjima? Mi misle da sam luda. Slobodno mi misle da sam luda, da sam najpametnija. Ja živim u šubi 18 godina. Vidi i ovdje. Ti nisi ti. Ovo su ovi. Pravi, oni s kamenjače. Pruge. Gdje je Lukas? Sve. Ovo šta? Ovo mi je ukrao drva. Lukas! Jesi to ukrao drva? Bog te blagoslovi. Aj, drži. Kyle! Kyle, kaj se ovo dešava? Svojim parama plaćena, jel? Ne. E, znate da tamo ima logor? Evo tamo, doslovno tamo, vidit ćete ga. Evo, vidiš ga. A znaš kako je moćan unutra? Pogledaj ga. Ne znam. Predivno. Ono što mi nismo nikad napravili. Nismo nikad uspili napraviti. Da, nikad. Kuda smo ono, ne znam šta pa. Ludilo braju. Ona za vojsku. Osvetit ćemo im se, Tali, za ovo. Osveta je vrlo laka. Ovo je naš autić. Pa to je Lukasov put! Ali ovo je prečica, ne možete drugim putem. Dobro je! I jedna moja bufalica.
kad smo lovili punoglavce žabe. To da. Pa se sićaš toga. Ko je ono zapao dol pa se nije mogao popet? Pa ja. Ti si zapela. Mobitel, e, kad smo vidjeli zmiju u ovome potiču ovdje. To je taj potik. On je, a da, stvarno, pogledaj, ima više vode sada. Jao, ej, krepaću. Kako je lipo nebo. Ide voda. Šta od iza? A, pa snimaću vas, snimam vas cijelo vrijeme od iza. Sad ću malo sebe jer mene nema u videu. Jer niko drugi ne snima nego ja. Naravno, kao i uvijek. Lukas je išao u ovu kuću, jeste i Tali išla u ovu kuću? Da. I kako je? Vi nikoga ne čekate, jel? Mama je kaši ko mi sad sve stom na zavisu. Sve leti po. Naš drvo sjeća. Znam da nismo to ukrali, pa kako mi tukamo? Nisno, kako bi mi, bez ukradene sjekire? Na sve. Sad je na sve. Uđi, približi se vam, ono što grije. Čekaj. Alo. Da, tu sam ja, mislim. Ok, pusti ga tu se. A prigušit ćeš je. Levaj, levaj. Aj, drž, drž. Evo ti plavi. Juhu! E, dobro. Ocjena? 9 i 10. Ocjena? 5 i po 10. Moram i ja probat onda. Sam da nije vruć. Šta je ovo? Dobar. 610. Kao, ko neki... Ne. Kao fora je, ali kao nije toliko fino. Kad je ugrijano, još je slađe nego u originalu. Samo da nam ne izgori folija, će izgori sa strane, nemojte blizu vatre foliju. Bože, dragi, kumpiri će ispasti iz toga. Neće. Mići folije! Neće izgoriti. Jako da govorim, ne znam ja kome. Pa daj, čovječe. Makni ovo drvo malo. Tako, bravo. Nekako ovo pametno. Samo stav taj ulje, no šta gledajte. Jaka bi ova vlada zbog. No, ponjima. Da! Samo malo, dosta. Da, vode između ovako. Ne puhati. Vidiš? O, ste potučili sve ispati ruku odmah. Evo puko jedan. Pa dobro. Daj, pazite, nije dobro. Da, predivno. Hala. Daj, daj, pinjur, brže. Plastika je pinjur. Daj se, daj. Aj, plastično. Da. Ne mislim. Daj štap, jebe vam. Ajme meni. Odoše na mržnjiši. Stavite strane. A tu ove. Da. Jao Bože. Ajme smotulje. Šrožnjića, da. Nije to gotovo, Tali. Bože, to se još nije ispeklo. Pančita je super. Pančita još nije gotova. Boga mi. Drniška klopa. Drniška klopa.
Krumpir još malo pa gotov. Ja ću vajit sad. Izvadi sve, gotovo ti je to. A sirovo unutra izgorlo vanka, jebi ga šećiš. Zato što je prejaka vatra. To je gotovo. Ovo je gotovo. Ali to možeš skloniti, ja mislim. Paži, probaj možda. Malo pancete i brule i to ti je dobro. Lijepo i složi majke ti nogu. Alo, dosta nećemo, četvero. A bržola, gdje je bržola? Pa na vatru i fino stavi da se to ispeče. Samo paz na pancetu, tali paz na pancetu. Previše na vatri. Može je to tako zato što ovo nije očišteno, zato izgori. Nije. Ok, tako. Alo, jeste pripremili? Nude. Da, gotovo je to, brzo bude. Pancetu, dobro vrtite. Panceta. Daj ti me, babi, ide. Pa kad vide da nismo kod Tončija, da ne nubi u glavu. Imaš purki. Samo unutra, Olja. Anu, kako dobro izgleda. A, to je ja! Panceta! Panceta! Panceta mi zgorila, ljudi! A, ražnjić mi je gori! A, oči! Šta ti deriš? A, ne, još pancet. Privrti bržolu, privrti je, brži. Ma kiflo na bržolu, brale. Da, ne, ti pancet se sve ima da ispečeš. Brže, brže. Će izgor. Neće, ne boj, ti ništa. Pa tu su pored tebe retarde. Ti što? A, bože, ja čaram. A daj, Lukas, ne. Lukas, daj, makni mi štapove. Štorke, štapove. Ne, evo ti, rožniće, pa vrti. Gledaj. Ne, izgorlo to tako. To je tako, šta ti je, si kak peka gradele kralj. Jebate, ovi sam oborček i ništa ne znam. Ovdje žene peku gradele, šta je to? Vamo mi je, vako ti, vako. Pivaće, nemoj. Ajmo, gradele, ajmo. Da, kiflu jebi mate. Dobro je, kifla je. Da, ovdje, stavi mi kiflu. Ajde ulje kifle, ajde izvuci ga. Ovo je gotovo. Kifle, ajmo ulje kifle, ulje. Ma daj Lukasu, viš da na koriš ne radi. A Lukas ulje kifle. Lukas. A Lukas! Lukas! Lukas, to je na ražnjiću. Lukas, to radi! Ajme brže. Ajme luđaka. Čekaj, nemamo više di staviti. Daj, vedi ove renovke, vadi. Ajme luđaka, koji luđak. Ovo kod je na infuziji vode. Ajme. Pa vidiš da je što je napravljeno od te. Lukas, pa pobogu. A Lukas, dragi, evo vam Lukas! Moj. Evo vam moj ražnjić. Pa bržola će izgoriti. Daj, zauljite mi ove kifle, evo vam kifle. Pa daj Lukas za ulj kifle. Ajde, gotova mi je. Bržolica je uskoro pa i gotova. Izgori krenuk. Dovoljno je hrenovke 2 minute. Da, treba doslovno ne tribaš ih puno, samo 2 minute, s jedne 2 minute s druge strane, ovako. Je li ova gotova? Ova nije ni počela. Ovako. Nije stavi. Ne, u dole. Da, luda, luda! Pa neće nikad! Pa vidiš se stavljeno! Dobre! Daj, po! Kako mirše kumpir jebote. Daj, poli! Da, ali jadno ne bila. A jebi ga, opeklo me. Bržola, pa niko ne pazi na bržolcu. Pa šta ti radiš? Ja sniman. Bržolca je gotova. Ne, kumpiri! Ništa kumpiri. Ode, ode ga. Sada je nje brine. Nemo ovo. Ajmo, brate, nema dosta. No što lici im Isuse Bože. Pa gdje si došla? Na modnu redu. Iš čerce, nije ti ovo materna kuća. Ajmo, pecite. Je li fino? A šta si to napravila? To nisam ja napravila. Da sad će izgort. Kaki je, kaki? Ma nemoj Lukas! Pusti ga, pusti ga, bolje da iskida. Je li ništa? Ništa, zatvor ga. Kifla! Pa čekaj, pokušamo se zalijepila. Kifla je u kurcu. Kifla je, nema jas. Joj, to je dobro. Snimaj, ja. Koliko vam postao? Koji ti je kurac? Daj.
ta šiba. Taro! Aj! Kako je? Aha. Nikad bolje! Tu sam, tu sam. Ocijente. 10-10. A ti mi se sviđaš. Sve ja tebi to ne vredi, pogledno te skidam, gledam kako igraš. Beni treba sve što imaš. I kada dođu s njima, miri se jako da tera me da idemo tamo gdje je toplina. Tamo gdje te ima, dan i noć. A tebe mislim češće nego dan i noć. Može pomoći ti, samo daj mi moć. Ego ću samo ljuva, ne znam šta bi još. Osjećaj da je moj, ja bi slabio. A neće svakog dana muriju ispred stana. Sumnjive drugove, sudove, ludo je galama. Nemoguća brza. Ja sam barava rud boy, ona princeza. Želim mira život u dvoje. Kad bi bila zvezda.